Pozdrav svima ljudi, ja sam Iggy Player i dobrodošli u Five Nights at Freddy's 4 Halloween Update DLC. Da, Scott je updateovao Five Nights at Freddy's 4 sa Halloween Edition. Inače, ovaj update je bio besplatan, tako da hvala Scottu. Jedan. Da krenemo, da vidimo šta imamo sve novo. Da vidimo šta nam je sve Scott ubacio. Ja nisam gledao, nisam igrao. Ovo je prvi put, u redu, ovo nije bilo u prošlom, ponavljam. Imamo challenge, dobro, imamo blind mod, Mad Freddy, Insta Foxy, all, molim, mogu da povežem, pa, je li Scott normalan? I imamo cheats, house map, fast night, hajde da vidimo prvo kako izgleda house map. O, eno ga, naranđasto gore. A, ide ovamo. Da li smijem da upalim? U redu, to je veoma brzo bilo. Evo ga, Bonnie je krenuo, idemo da ga vidimo. Još nije tu, dobro, u drugu kocku uđe, dobro, u redu. U redu, drugari, mi ćemo ovu noć preći bez problema, jer Chica ne može da mrdne svoje dupe i da dođe do nas ovamo. 6 ujutru. Bravo za mene. Bio sam nepobeđen u ovome, šta se desilo? Too bad, ja to kažem igrici, ja to kažem too bad, ali šta da se radi. Dobro, jednoga, sad vidimo i Foxy-a, pretpostavljam da je crveni Foxy, Chica i Bonnie, imamo i Bunny-a. Ovo bi trebalo sada da bude zanimljivo, da vidimo samo kako izgleda ovaj cheat, to je sve što hoću. Da vidim kako izgleda ovaj cheat. Ah, iza mene, zaboravio sam na njih. Zato što nisu nacrtani na mapu, pa zaboravim na njih, dobre. Ah, Bonnie je krenuo, idemo da vidimo kako Bonnie izgleda. Teh! Heh, glupi Bonnie. Misli da će on mene da pobedi. Ne može mene niko da pobedi, ja sam... Ah! I krenuo je lovi Chica, dobra, idemo i nju da presretnemo. Chico, vrati se nazad, glupa. Oh, Foxy je krenuo, da imam kako Foxy izgleda. Foxy, ja, eto, lepo izgleda. Da pređemo ovu noć i da vidimo... Ah, stigo je, moramo da zatvorimo vrata. Idi! Dobre, otiše, dobre. Dobre, pomislio sam da ću da pogrešim dugme, ali nisam pogrešio. To znači da sam pro player Five Nights at Freddy's 4 Halloween Update DLC. Op, op, oh, Foxy, hteli smo da vidimo Foxy, a Foxy je ušao u ormar. Dobro, barem ćemo da ga vidimo. Samo brzo moramo iza da uplašim i da vidimo Foxy-a. Ajde, Foxy, kako izgledaš? Nismo vidjeli Foxy, ja šteta. Ali prešli smo noć. Fuck, dobro. Pretrčao je. Ta! Oh yeah, drugari. Oh fuck yeah, ko je i dalje najbolji player FNAF 4 Halloween Update DLC? Ja sam najbolji player, samim se. Op, evo ga blind mode. Blind mode super, ima da uživate u ovom gameplayu. Ah, ne znam gde sam. Ah, ovo... Ovo je bilo kraće nego što sam mislio. Blind mode, u redu, blind mode je kada ništa ne vidimo i to je veoma interesantno. Hajde imamo All Nightmare, kako izgleda All Nightmare mode. All Nightmare mode bi trebao da budete kako zanimljiv, jer nema šanse ni jedan sada pređem. Nema, drugari, ispao sam iz fazona, totalno. O, kako se kreće. O. A kako brzo ide. A, kako brzo se kreće. O, fuck. Pokušat ću još jednom. Daću svoj zadnji pokušaj. Kako se kreće brzo. Da li iza mene? A, gotovo. Ba! A, fuck. U redu, drugari, to je to za 5 noći kod Freddy'a Halloween Edition. Scott i nije mnogo toga dodao, sem što je dodao, evo imamo one cheatove, to znate već kako je. I mislim da ste već odgledali sve ovo. Imamo ove cheatove, house map, to smo vidjeli, fast night, brze noći, danger indikator, pretpostavljam da samo nam nešto zapišti, nisam siguran kad je neko u blizini. Nightmare i challenges. Mad Freddy je veoma težak. Insta Foxy je također teško, jer Foxy je prosto težak iz nekog razloga. Blind mode
Pa šta da vam kažem, videli ste kako izgleda Blind Mode i imamo All Nightmare. Ja mislim da bih mogao to da pređem, ali trebalo bi mi prosto suviše mnogo vremena. A ja ga nemam, prokletstvo, treba da radimo na drugim igricama. Tako da, drugari, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, kao i uvek. Ako vam se svidio video, lajkujte, stavite komentar i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!